U susret Ivanjdanu, koji se obeležava 7. jula, već nekoliko dana vredne domaćice pletu venčiće, koji se u noći uoči praznika kače na kuće. I ove godine u centru Obrenovca prodaju se na nekoliko mesta. Juca Đurđević iz Ušća svake godine dolazi do grada kako bi ne samo zaradila novac, već i mladima objasnila koliko je važno imati venčić u svom domu. Donela sam ovaj 20, a ovaj sam donela 30. Venčića. I sve se prodalo? Sve, samo još ostao ove. I što naberem i nabrala i pravim i et. A mnogi ne znaju koje je to Ivansko cveće? Pa ne znam, ovo je omladna, ne znam, sigurno, stari narod zna. Ivanjskog cveća nema na livadama kao nekada, a kada se nabere, posao se lako završava. Pola šest sam otišla u livadi i brala. Sada sam bila mokra, ne možda nađeš. I et. A koliko vam treba vremena da isplatite jedan? Pa, čas posle to isplatim. Samo kad imam materijal. I u Jasenku ove godine nije bilo Ivanjskog cveća. Ipak Ljubinka Adamović ga je pronašla, a venčiće je brzo rasprodala. Teško. Zašto ga nema? Pa otkud znam. Mnogo, bilo je sad kiše, kasno cvetalo i to je to. Vidim, mnogi su pokupovali, dakle, drže se običaja, žele da okače venčić u... Pa jeste, jeste. Metemo na kapiju, metemo ispred kuće, tako da je najzgodnije mesto. Mile Marković iz Ušća skrenuo nam je pažnju na to kako bi trebalo da izgleda pravi ivanjski venčić. Osim ivanjskog, znači, treba da bude beli luk, što mnogi zahtevaju i ne računaju, onda pšenica, žito i cveće domaće, naravno, znači, to je to. I najbitnije je da je prirodan. Da je prirodan i da posjeduje sve što treba. Uz pomoć supruge stiže da završi sav posao, jer mnogi kod njega kupuju. I eto kako, ja je pomažem, naravno stvar, asistiram je, da jer ne može ona sama, moram da vežem, da osečem to, da skratim, da napravim venac, znači da bude finalni proizvod, eto. I kome ide najveća zarada, vama ili njoj? Pa ide u kuću, ide sve, mi to ne, ja imam svoju penziju, imam od čega da živim, ali ovo sam nekako zaljubio se sad u ovo cveće i evo već 2 godine prodajem. Tako da mislim da je i korisno i narod mi je zahvalan pojedini. Jedan je cura čak rekla, hvala vam što postojite, kupim vam je buket cveća, hvala vam što postojite. Cena ivanjskih venčića je od 200 do 300 dinara.